Poštovani gledalci, dobroveče. Sa mnom je večeras jedna od najlepših Srpkinja. Svoju karijeru počela je još kao maloletna u grupi Models, a onda je osvojila celu bivšu Jugoslaviju. O svemu tome, ali i privatnom životu, večeras pričam sa Ivanom Stamenković, Cindy i Ivana, dobroveče. Dobroveče. Kako si? Dobro sam, hvala ti na ovoj lepoj najavi. Odlično je ovde kod tebe u studiju, prijatno, tako da. Nadam se da će tako biti i u razgovoru dalje. Nadam se. A zašto te nema? Negde ljudi te vole. Iako si počela karijeru sa 17 godina, ako se ne varam, ja sam karijeru počela sa 14. Sa 14. Tako da ja sam imala dug radni vek i vreme za penziju. Umorila sam se. Sa 14 godina sam počela se bavim modelingom. Sa nepunih 17 ušla u grupu Models, tako da u grupi Models sam bila 12 godina. Posle toga po izlasku grupe opet sam radila kao model i sad je stvarno dosta. 2013. godine si ušla u reality Veliki brat. Jeste. Kako si odlučila za taj korak? Počela si solo karijeru posle izlaska iz... Pa nisam znala u šta ulazim, iskreno. Zato što ja ni jedan reality pre toga nisam gledala. Jeste da se to, mislim, to je bilo na TV-u i Veliki brat i ne znam ja šta je još postojalo u to vreme, ali ja zaista to nisam gledala i meni su ponudili jednom, ja sam odbila drugi put, ja sam odbila treći put i četvrti put kao su mi onako baš pozamašnu sumu onako ponudili i ja rekao kao ajde, ući ću. Međutim, ja tek kad sam ušla, ja sam videla u što sam ja ušla i pokajala sam se. I hvala Bogu, evo da se prekrstim, tad je to trajalo mesec dana. Ja nisam ostala do kraja, bila sam samo 3 nedelje. Inače, i rekla sam nikad više u životu. Tako da sad ovo kad vidim da to traje po godinu dana, dve, da ljudi ne izlaze odande, ja ne mogu da verujem. Ja stvarno, a stvarno nemam lepo mišljenje o tome. Kako niti sam ja imala lepo iskustvo u tome. Ja, ali tada su bile neke igrice, nije tada bilo toliko svađe? Pa nije bilo, nije. Ja kažem da je to bila light varijanta u odnosu na ovo danas što se dešava, ali meni i to bio pakao, a kamo li ovo sada? Tako da, to je to. Znači sad više ne bi ušla u reality, a u Survivor, na primjer? U Survivor mi je zanimljiv u smislu da ja dosta treniram. I onako me zanima da li bi ja izdržala to i da li bi mogla onako napolju da spavam i da ne jedem i da eto opet povratim moju manekinsku figuru na 49 kilograma. Onako to mi je zanimljivo u smislu izazova da vidim da li bi ja to mogla da podnesem fizički i psihički, da li sam toliko jaka. Ali... Ostali ovi reality ne. Ja smiješ da vam otkriš kolika je tad bila suma, koliki je bio honorar zapravo? Ne, ne bih. Dobro, znamo si tada objavila pesmu Telo gori. Jeste. I to je dan danski ta pesma kad se pusti, mislim, i kad se čuje samo onaj prvi deo pesme, svi počnu pevati. Jeste. Vole ljudi i tu pesmu i onda me pitaju šta ću novo da izbacim, a me tako mrzi, ali eto, ja ne mogu da verujem da to tako prođe, a ja to više radim iz hobija nego nešto profesionalno, ali eto. Možda bi mogla još nešto tako zanimljivo. Jel se kažeš od možda što nisi u tom trenutku kad si izašla iz velikog brata iskoristila taj moment da... Pa nisam, zato što sam tad imala dosta problema u privatnom životu. Borila sam se za starateljstvo nad ćerkom. Bukvalno sam kroz pakao prolazila. Tako da morala sam da napravim tu neku pauzu. Naravno da mi je žao što mi se to sve u životu dešavalo. Hvala Bogu, prevazišla sam to. Sada je Petra velika devojčica. Ali zaista su mi se dešavale te neke ružne stvari gde nisam mogla da se posvetim karijeri i naravno da mi je u neku ruku žao što se to sve dešavalo i što nisam mogla da nastavim. Ako se ne varam, borba je trebala skoro 7 godina? Pa ako ćemo iskreno, dan danas traje. S tim da Petra je velika, da razume sve, da mi imamo fenomenalan odnos, ali eto... Je li tebi pripalo sa starateljstvo ili još uvek nije? Još uvek nije. Ako se ne varam, sa 15 godina dete može da odluči? Sa 15, da. Je li tako? Jeste. Ona još uvek nema 15 godina? 13 godina. 13 godina. Da. Jel se nadaš da će sa 15 godina odlučiti da... Pa ona je već sada dosta vremena provodi sa mnom jer više
ne može neko da joj kaže ne možeš da budeš s mamom i tako dalje, tako da je sada situacija mnogo, mnogo bolje. Da. Kada si upoznala tvojeg partnera Nikolu, jesi imala neki osjećaj da će to sve krenuti tim putem, negdje vi ste imali svadbu lepu i tako dalje, bili ste u braku? Znaš kako se kaže, ono, da znaš da ćeš da padneš, ti bi seo. Dobro, to je tačno, da. Što mi postavljaš to pitanje? To je tačno, da. Znači nisu preosjećala ništa da će se pretvoriti, tebi život bukvalno, pa kao možda je ružna reč, ali ja znam da si ti zapostavila cijelu karijeru, da si sebe zapostavila psihički i fizički. Jeste, to je sve istina. Zato eto, da dam savjet mladim devojkama da biraju znači, ljude koji su dobri prema njima, koji su dobri ljudi, da ih ne vodi strast i taj polet i zaljubljenost kao što je mene, nego onako da provere sve, da su zapravo ljudski kvaliteti mnogo bitniji od te neke zaljubljenosti i strasti. Eto, jedino to mogu da kažem, ništa drugo. Jesi ti možda menjala advokate tokom tog celog perioda suđenja? Ja sam imala 10 advokata. 10 advokata. Svi mediji, stvarno i svi ljudi su bili uz mene i hvala im na tome. I ja sam, evo, verovatno zbog njih i ostala normalna, jer većina žena koja je prošla kroz to, kroz što sam ja prošla, je imala značajne psihičke ono, probleme i posljedice svega toga da kucnem u drvo, ja sam super, ali sam to preživjela zaista zbog ogromne ono, podrške ljudi koji su mi pisali sa svih strana, medija koji su bili uz mene i eto. Da, ja u ime medija mogu da kažem da je to stvarno jedan možda zločin nad ženom jer ne oduzima se dete ukoliko žena nije alkoholičar ili težak narkoman. Naravno, naravno. I to što je najgore i dan danas se dešava. Ja sam bila jedna među prvima kojima se to desilo. Tako da je to bilo zbog toga medijski toliko zanimljivo. Međutim, sad je to najnormalnija stvar i što je najgore, u današnje vrijeme je to postalo normalno, što meni pa kao i katastrofa, da se uz pomoć eto, nekih veza, novca, ne znam, potkupljivanja sudija, veštaka i svega ostalog, trguje sa decom, to je strašno. Da, nažalost postoji jedna sprega u pravosuđu određenih advokata. Da. Gdje se malo prije spomenula i ti, ali još neki, da kažem, moćnici su svojim ženama oduzimali decu. Imali su iste advokate, iste sudije. Jeste, uglavnom je to ista ekipa ljudi u pitanju. Jesi ti imala novca da plaćaš svog advokata? Menjala si ih 10 Jesam, jesam, ali ne vredi. Tako da, eto, kad Petra bude porasla još malo i sve će doći na svoje. Hvala Bogu, to je iza mene. Nekad sam pročitao da je tvoj, da je advokat tvog bivšeg muža, Dragan, tebe tužio jednom priliku da si ga ubola viljuškom na nekom slavlju. Je li to istina? Pa ne, to su pisali da bi degradirali mene kao ličnost, da bi me napravili na ne znam ja šta i sve to bi bio deo tog sudskog procesa, ali to nema veze sa istinom. Na koji način si ti preživljavala sa to kada odeš kući nakon suđenja? I kada znaš si opet izgubila. Znači, to je bio stvarno najteži period u mom životu koga ja ne želim dan danas ni da se setim, ni da apsolutno toliko ni pričam o tome, jer ja pričajući o tome sam željela da se nešto desi u našem pravosuđu, da do toga ne dolazi. Međutim, koliko vidim, mislim, toga ima i dalje, tako da sada zbog toga ne želim ni da komentarišem to jer se uvek jako loše osjećam kad se uopšte tako nekome i drugome desi, a ne meni. Da. Moram se pitam da li si možda razmišljao o tome da odeš u Strasbourg i da možda na taj način se izboriš za dete? Pa ne može, zato što ja nisam dobila odgovor Ustavnog suda u Srbiji. Oni su spriječili odgovor Ustavnog suda i ja sam naravno, a bez odgovora Ustavnog suda ne može da se ide na Strasbourg, tako da su tu bile razne vrste mahinacije o kojima ja sada ni ne želim da pričam, jer moje dete je veliko, mi imamo fenomenalan odnos i hvala Bogu, to je sve iza mene. Moram pomenem to sad tokom, nažalost, vratim se na taj period suđenja i tako dalje. Roditelji su bili velika podrška, to znam, to si negdje i pričala javno o tome. Da, moji roditelji. Da. Pa oni su meni uvijek bili podrška, da li u vezi posla, da li u vezi svega što se dešavalo u mom životu. Tako da sam ja to naučila iz kuće, tako da ja sutra gledam da budem velika podrška svom detetu, šta god odlučilo i to je to. Da, tvoja sestra je bila u grupi Models, ona je jako velika podrška i u životu.
Jeste. Imala je također jedan težak period. To je sad sve okay. Iza nje, sve je super, tako da sa sestrom imam fenomenalan odnos. I... Da, sad mi pada na pamet pitanje, znam da se dosta toga oduzimalo u ono vreme, kažem prošlog veka, neke posle radovi i tako dalje, jel ste možda restitucijom vratili su tu imovinu koja vam je, koja je vašim precima oduzeta? Nismo, ne. Ne. Jesi pokušao možda se baviš takvim stvarima kada je reč o... Pa moj uvijek se bavi time, ja se ne bavim time, tako da to je to. Tako da je to to. Da. Dobro, reci mi sad penzionišeš i ne planiš da se vraćaš na estradu uopšte? Pa ne znam, nikad ne reci nikad. Ja tako možda nekad vas iznenadim s nekom pesmom, vidjet ću. Gdje vidiš sebe ono, u narednom periodu? Pa ne znam, Petra raste, tako da sam ja više tu uz nju, onako pratim što ona radi. Sad je trenutno košarka zanima, tako da vodim na treninge, vozim je, razvozim. Trenutno je košarka zanima, vidjet ćemo za kasnije. Jer je pomožeš u vezi škole, matematike, srpski, sad koji predmet su tu kritični? Pa dobra je u školi, dobra je i uči dobro. Da, dobro, reci mi, zaljubljena si ponovo, gdje su svi mediji pisali o tome, 10 godina mlađi dečko, Cindy. Pa to pišu zadnjih 6 godina i stalno pričaju novi dečko. On čita novine dečko i kaže dokle ću ja da budem novi dečko, mislim, evo već 6. godina. Ja sam pročito na jednom delu da je advokat, na drugom delu da je bodybuilder. Sad čime se on tačno bavi? Pa i on i jedno i drugo, što ne može ako je od toga da bude i bodybuilder. Može, da, ali znači nije bilo jasno. Nije ti spojivo to. Pa i to mi nije spojivo, da. Jak advokat. Jak advokat, jel trenirate možda zajedno? Treniramo, da. Kako sad provodite vreme? Pa kao i svi normalni ljudi, ništa specijalno. Nekad sam na tvom Instagramu dosta zajedničkih slika, dosta putovanja, luksuznih restorana i tako dalje. Svako slobodno vrijeme iskoristim da eto malo proputujem, da vidim nešto novo. Zaista volim da putujem i to je to. To je to. I zasmejavaš me, ne mogu da dajem intervju uspod tebe. Evo, završamo još malo. Hvala ti na ovom lepom razgovoru i na iskrenošću. Hvala i tebi, vidimo se.